ide u tu kafanu. Njena putanja se zaista smanjila. Ona je uglavnom bila od Narodnog pozorišta do majke Evrosime, gde stanovala, ni od majke Evrosime, natrag do Narodnog pozorišta. I dogovorili smo se da damo poslednju predstavu. I tako smo i objavili da je to poslednja predstava i ona je čak i pristala. Mada je već bila skoro iznemogla, uglavnom je ležala, ni izlazila iz kuće i došla je na tu poslednju predstavu. Nije više igrala u onako onoj punoj snazi, normalno, jer je bila iscrpljena. To je bilo u novembru negde, 78. godine. Ne mogu sad tačno datuma da se setim. Mi smo to i objavili kao poslednja predstava za 14 godina igranja. Ljubinka je jedva izgovorila replike, povremeno je gubila glas, ali je sala bila prepuna. Svaka replika je dobijala aplauz. Posle, na završetku predstave, aplauzi su trajali 15-20 minuta. Beograd je shvatio i gledaoci su shvatili da tad poslednji put Ljubinku gledaju na scenu. I zaista, posle nekoliko dana Ljubinka je umrla. Na vest o njenoj smrti otišla sam na komemoraciju i onda po običaju nas nekolicina glumaca sišli smo dole u pozorišni bife da popijemo nešto za pokoj njene duše, to je naš običaj, kad god pratimo nekog kolegu. Bife je bio prepun glumaca, sećam se, ali jedan sto je bio prazan, to je bio njen sto u čošku. Bio je prekriven belim čaršavom, na stolu je bila jedna vaza sa jednim pupoljkom ružinim, na mesinganoj tacni džezva crne kafe, šoljica, njene cigarete, šibica, pepeljara i čašica rakije stolovača. Njeno telo izložili smo u fojeu Narodnog pozorišta i dogodilo se kada je nas nekolicina iznosilo kovčeg iz fojea Narodnog pozorišta na Trg Republike, gde su došla kola da je odvezu na groblje, da je milicioner zaustavio autobus, trolejbus, rečima, sam, nikomu nije rekao, zaustavite trolejbus, prolazi gospođa ministarka. Trg Republike bio je prepun ljudi i kad smo izneli kovčeg, to je valjda bilo jedno od najspontanijih i najpotresnijih početaka jedne sahrane, ceo Trg Republike aplaudirao. Kad bi meni neko postavio pitanje da ispišem imena najboljih naših glumaca, kad bi mi rekao 50, kad bi mi rekao 10, razume se, u 50 bi ušla Ljubinka Bobić kao velika, ali isto tako ušla i u onih 10. I to kad kažem, mislim na sve glumce koje sam ja gledao u svom dosta dugom životu, počevši čak i od Pere Dobrinovića.